Dobro jutro, gledate još jedan Zornjak, utorak, 14. septembar. Dobro jutro i dobrodošli. Misao dana ovog jutra. Svako putovanje ima neku prednost. Pogotovo ako je tuđim trošku. Ali ne veze, vidi ovo, Samuel Johnson je to rekao. Svako putovanje ima neku prednost. Ako putnik posjeti bolju, bogatiju zemlju, može da nauči kako da poboljša svoju. A ako ode u goru, u siromašniju, naučit će kako da uživa u svojoj zemlji. Sad, siromašnija ili bogatija, duhom ili čime, već krhuje znanje i vrlo je diskutabilno ovo, ali eto, mi pročitasmo, pa vi razmislite. Trebalo bi ići pjesma, nešto ćemo kasnije, iz prostog razloga što vidjet ćete što je manje manje. Kasnije ide pjesmica za dobro jutro, idem odmah Zornjak official. Džingl može, ne mora. Može, ne mora. Može, može. A kako drugačije? Uvijek može džingl. Džingl bell, džingl bell. Eksperiment u kojem su nosorozi na glavačke visili iz helikoptera kako bi se utvrdilo kako to utječe na te veličanstvene životinje. Kako bi im ja veličanstveno i na glavačke doživotno držao, malo i na bađi i sve. Znači, kako bi se utvrdilo kako to utječe na te veličanstvene, ali kako su oni se izvadili veličanstvene životinje. To što su i vezali na glavačke životinje. Osvojio je ovogodišnju IG Nobelovu nagradu, najzabavniju nagradu u svijetu nauke. Jel me zajebao standardom. Među ostalim dobitnicima je tim koji je proučavao bakterije u žvakačim gumama zalijepljenim za pločnik. Među ostalim dobitnicima je tim koji je proučavao bakterije u žvakama zalijepljenim za pločnik. Ispod stola ništa, opa. I drugi koji se bavio kontrolom buba švaba u podmornicama. I on dobio Nobelovu nagradu, jer to zebaš. Satirična nagrada nije tako slavna kao pravi Nobel. Dobro je. Ovogodišnja dodjela zbog pandemije korona, jebao vas više, pandemija, ko da nema druge bolešćine, nije mogla da se održi kao obično na univerzitetu Harvard, pa se sva zaba preselila na internet. Baš ste zabavni. Humoristični, naučni časopis Annals ili Pakaš na našem, of improbable research, improbable research, znači nemogući tražeći šupak, objavio je da nagrada koju dodjeljuje najprije treba da nasmije, a tek onda navede na razmišlja. Studija sa nosorozima upravo to čini. Imali šta luđe od 12 nosoroga koji su na glavačke visili 10 minuta. Ali veterinar Robin Radcliffe sa Univerziteta Cornell sa kolegama izveo upravo to jer je htio da sazna da li šteti zdravlju životinja kada obješeni noge vise ispod helikoptera. Tom se metodom služe čuvari divljine kada sele nosoroge iz jednog staništa u drugo. Utvrđeno je da je metoda bezopasna. Da Bog date, Robine Radcliffe i sve ove sa Univerziteta Cornell šetali tako i sa Univerziteta na Univerzitet na glavačke je zakačena za helikopter da vidiš je li bezopasno, je li šta šteti, ono, kakve budale. Pa gdje je sad ovo zaštita životinja, ono, društvo, oni, kakvi perverti, bolesti. Znam su ovi istraživali imali bakterije u žvakačim gumama. No, zalijepljenim za pločnik. Joke, to nema. Idemo dalje. Rover agencija NASA uspješno je uzeo drugi uzorak stijene s Marsa. Kako vas nije sti? Izvršio prvu analizu. Nekom kam je donio, kao odakle ovo, kao je s Marsa. Ne može, mogu li analizirati, možeš, ti će biti prvi koji je analizirao to. Objavila je ta američka svemirska agencija. Uzorci su vjerovatno vulkanski s naznakama soli u kojima su možda mjehurići drevne vode. Jest, objavila je na Twitteru nas. Ken Farley, naučnik uključen u projekat, kaže da uzorci otkrivaju potencijalno nastanjivu održivu okolinu. Velika je stvar da je voda tamo dugo bila, navodi se u saopštenju Farley. Perseverance je u
nešto, perseverance, to je prefren neki. Je u ponedjeljak uspješno prikupio prvi utorak uzorak nazvan Montedenjak, stijene s mjeseca, s Marsa. Uzorak je sigurno spremljen u kontejner, bit će vraćen na Zemlju. Drugi uzorak, Montanjak, uzeo je s iste stijene dva dana kasnije drugi uzorak. Prvi pokušaj bušenja propao je u avgustu. Buši, buši. Kako kaže NASA, tehnologija rovera savršeno je tada funkcionisala. Ali stijena nije bila dovoljno čvrsta, te su izvučeni samo prašnjevi i fragmenti koji nisu mogli popuniti epruvetu sa uzorom. Stijena nije bila dovoljno na Marsu, ona je bila onako kako je ovaj rover na ovo da ga on puf, puče. Ispuha ko majščina dušica. Majku vam jebem lažljivu, pa je li dokle lažu? Dokle? I uzimaju pare za to, gori od meteorologa. I ovaj kao, jebote, izgleda da je bilo mjehurića vode. I rekao, reče on, onaj, velika je stvar da je voda bila tamo dugo. I papci vjeruju to. Oni vjeruju i dalje da je čovjek bio na mjesecu. I da je zemlja okrugla. A, idemo dalje. San Francisco je najbolji grad na svijetu u 2021. godini prema analizama časopisa Time Out. Niste vi bili u Sremčici. Ovaj popularni vodič, ti je bio San Francisco. Ti je bio San Francisco. A on inače iz Sremčice. Eto, ovaj, ostaje me na miru, u programu sam uživo. Bože budale, Bože budale, on još ronda, čujete li vi budale? Njama, njama, njama. Ostavi me na miru, ponavljam, ostavi me na miru, poslaću te na Mars da iskopavaš stijene, tvrde. Ovaj popularni vodič tvrdi da San Francisco... Ovaj popularni vodič tvrdi da San Francisco ima najbolju kombinaciju progresivnosti, uključivosti i održivosti unutar društva, zbog čega se našao na vrhu ljestvice. Tokom pandemije koronavirusa, jebote, imali išta više u životu nego pandemička. Prvo, znali se šta je, znači šta je pandemija? Pandemija, znali se šta je. Koliko ljudi mora da oboli da bi bila pandemija? I majku vam jebem ludu. Tokom pandemije koronavirusa, San Francisco je pokazao svoj jedinstveni duh i kreativnost u lokalnim zajednicama. Jebali su se samo po kućama. Na primjer, kada je u američkim prodavnicama došlo do nestašice hljeba i kvasca, jebeni Amerikan, pekarski entuzijasti su dijelili zainteresovanim ljudima startere kiselog tijesta. A jo, kako su di drugo mjesto dodijeljeno Amsterdamu? Normalno, ja ne znam zašto nije prvi. Zato što su oni duvali po kućama, nisu išli po coffee shopovima, nego su razgoljivali po gajbama. Koji je u odsutnosti Amsterdam, koji je u odsutnosti miliona turista koji ga inače pohode iskoristio prošlu godinu za jačanje tradicionalnih vrijednosti i osnaživanje lokalne zajednice. Normalno, razgurili se ko krave indijske, ne znaju gdje su. Prema indeksu najboljih svjetskih gradova Time Outa, treće mjesto dodjeljuju Manchesteru. Zatim Kopenhagen, New York, Montreal, Prag, Tel Aviv, Porto, Tokio, LA, Chicago, London, Barcelona, Melbourne, Sydney, Šangaj, Madrid, Niš. Idemo u Niš. Idemo dalje. Kakve budale. Dijamantske narukvice Marije Antoanete na aukciji u Ženevi vrijede 4 miliona dolara. Idemo ispred. Dijamantske narukvice Marije Antoanete. Tokom istorije bilo je mnogo priča o poznatim dijamantima, a jedna od njih je priča o dijamantskim narukvicama Marije Antoanete, koja je ona uspjela da pošalje u svoju rodnu Austriju prije pogubljenja. Ona se nalazi sad kod gospodina Kurca, ali on je dao aukcijskoj kući Kristi ove narukvice koje će izložiti se na aukciju u Ženevi u novembru ove godine. Oni su rekli, do Kurce, hvala ti Kurce, Sebastijane,
Na narukvice imaju 112 dijamanata. Koliko dijamanata? 112. A svaki komad se sastoji od kopče sa 5 dijamanata u 3 reda sa 17 dragih kamenčića. Dijamante je osuđena francuska kraljica Marija Antoaneta kupila 1776. godine. Ona kupila. Za 250.000 livra, što se u to vrijeme smatralo ogromnom sumom, francuska kraljica kupila. Kad je jedan kralj i kraljica kupila nešto? Sad ova Elizabeta druga, kad je ona išla ko mala, 1115. prije nove ere i ko mala otišla kilo hljeba kupila i tako baš ono nakit je navodno platila prodajom dragog kamenja u svom posjedu kao i novcem kralja svog muža. Ma je tako, tako oče istina na vidjelo. Luja 16. koju su smrdio, kraljica je imala afinitet prema nakitu. Kraljica je imala... Žene imaju afinitet prema nagitu, posebno prema dijamantima. Zato što su sve žene kraljice javljaju iz režije. Čuje se lud. Jesi je lud, istirajte ga odatle. Ima, dodao je neki ovaj pomahnitali čoki. Molim vas, hoćete ga, istirajte ga odatle. Eto, dobro, ja, on je zahne. Dobro. Eto ga, znači to je to. Šta kaže? Šta kaže svaka žena kad vidi prelijepe cipele? Kupla! Vremenska prognoza. U Rastelici temperatura 25. Ljubinje se ljubilo na čak 28 stepeni. Noćas i danas, i pazite s kim se ljubite, Žuljana. Bolje je da ljulja nego da žulja, također 28, nemojte me rimovat, također sunčani. Morinj, ništa ne mori, 30 stepeni bez oblačka na nebu i jednog. Laktinje, očekuje lijep dan, što je gdje laktinje, pored laktaša odmah. 29 stepeni, sunce, kolovodi, snovik, sanja sunce. Najedite jedan 24 stupnja i to skoro sasvim oblačna stupnja u snojku. Snojik. Snena. A ja sam sanjao da mogu malo da odmorim, pa da. Sanjao, noće sam sanjao plavog slona od 1000 tona i 200 miliona dolara u kešu i belu smešu. Valja li mi ova infuzija? Evo, ja se redovno bodem, majke, to nije loše. Nemojte se zafrkati, ja redovno odem. Ovo, sad vidi ove bolešćine nake, praše nas. Plaše ovo i ide plus infuzija, sve redovno u Analife. Pisnem se, ocem, poprave me. I to je tako. Eh, vidi ovako. Ja sad uskoro idem na televiziju Pink, jer sam tamo gost u jutarnjem programu, tako da jeb ga raja. A ne, šalim se, ne možemo mi biti. Imao mi novu, novu koleginicu moju, koju ste mogli vidjeti u petak, pa juče. Juče je bio nešto zdraviji ponedeljak, jel? Jer danas je nezdravi utorak, vjerovatno. Kad je vidite, bit će vam mnogo ljepše nego mene što vidite ovako nikako. Kolega, možete li ući? I molim vas drugi put, malo se pristojnije obućite, taj animal print i ostalo. Stvarno, nešto mi je popadalo sve. To je jako super, jedan super ti je stajling. I to, sad odjedno nešto. Dobro jutro, Tamara Galijano. Vaše nevoj, ovo, to izvoli. A, u tvoje gnezdašce. Normalno, evo ja sam ugrijao. Imaš inir? Evo, toplo, evo donela sam i vodu sebe. Inir, ovo. A, nemam. Dobit ćeš? Inir, nemaš? Dobit ćeš inir. Ne, nemaš, ne treba. Evo ti, pa neka tebi mozak ispiraju, vidiš, on nikad ne prestaju. I čuješ kako je to divno? Smo live-u, jesmo? Jesmo, joj, je to ti si. Divno. Vidimo se mi nešto kasnije, u narednih 10-15-20 minuta, koliko me zadrže u jutarnjem programu ove druge televizije Pink. A popularan si, Mat, šta da ti kažem? Ajde malo prošetaj se do studija. Kako, neke predstave ovo. 17. septembar, Tešmajdan, sad u petak. Ko ne voli stadion, ne može 10. oktobra u Akademiju 28. Ja sad idem da odletim. A vi, može neka pjesmica za dobro jutro? Ja, može. Može.
Dobro jutro, gledam se zadnja. Vidimo se, maco. I dobrodošli nazad. Da, dočekala sam vas ja, maca nas je napustio. A sada krećemo u rubriku na današnji dan juče. Pa da vidimo. 122. godine otpočela izgradnja Hadrijanovog zida. Interesantna informacija. Da, kako god, 1788. godine Njujork je proglašen prvom federalnom prestonicom SAD-a. Njujork je nastao ujedinjenjem pet opština i prostire se na tri ostrva i jedno od njih je kupljeno za samo $23. Verujete li? Šta sam ja kupila za $23? Papir, kesicu bombona. U njemu živi preko 19 miliona stanovnika i govore čak 800 jezika. Na 800 jezika, zamislite. A, pa sada, ajmo neki kratak video da pogledamo malo, da odlepršamo do Njujorka. Kako je lepo, prelepo je, ali ipak Beograd je Beograd, da se ne lažemo. E pa, imali smo juče zdrav ponedeljak, a danas je neki muzički utorak u mom stilu. Pa eto, 1819. godine Klara je rođena, Schumann. Klara, nemačka pijaniskinja. Pa idem malo da čujemo i tu klasiku, da počnemo dan utorak. Verujem da ste oplemenili svoj sluh i ovaj dan. A da nastavimo dalje, ja se nadam da sam se dobro namestila, jer znam za ovu čuvenu udarupicu koju večito maci nešto ispadne. Valjda neće i meni. E sada, ok, da nastavimo dalje. 1933. rođen Duško Trifunović, srpski književnik, tekstopisac, scenarista, kao svojeglavo autentičan. Duško Trifunović je zagonetan slučaj savremenog srpskog pesništva. Doživio je da postane široko poznat, popularan i kod mnogih čitalaca, slušalaca, omiljeni pesnik. Popularan i kod mnogih čitalaca, svoje pohvalne kritičare, među njima, dobro, ovo je sad live program, malo znam se, sve u svemu omiljen pesnik, a da ima svoje recitatore i svoje pohvalne kritičare, među njima beše i Branko Miljković. Ok, bilo kako bilo, uz njegove stihove se stasavalo, a bilo ih i u zbirkama, čitankama, pevali su ih i Bjelodugme, Indeksi, Janreka Stojković, Zdravko Čolić, Teška industrija, Vajt, sada slušamo Bjelodugme. Pristao sam, bit ću sve što hoću, ali za malo. Pristao sam, bit ću sve što hoće, evo prodajem dušu bragu svome.
i ostaću samo crna tačka poslije ove igre, kad me slome, kad me mirno slome. Pristao sam, bit ću sve što hoće. La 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 la. Mislio sam da se zvijeri boje ove vatre koja trag mi prati. I to sam mislio, a sad nosim kako bi ga skroje, o meni se ništa neće zvati. O meni se ništa neće zvati. Bude sam, evo, prestao da brojim. Nemam kome da se vratim kući. Nemam kome. Dokle pjevam, dokle i postojim. Prijatelji bivši, prijatelji budući, prijatelji bivši. Pamtite me po pjesmama moja. Urednica kao da je znala kakav program danas da uradi. Sve sam rock'n'roll. Pa da nastavimo u ovom stilu. 1959. rođen Nenad Radulović, poznatiji kao Neša Leptir. Rock muzičar, pevač beogradske grupe Posljednja igra Leptira. I naravno u nastavku slušamo pesmu Nataša, ali ja ću da zamislim da kaže Tamara. Obožavam rock'n'roll. Da nastavimo u ovom stilu. Naša, joj, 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 joj
liči me to, a gde je Nataša? Joj, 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 joj. Pozdrav za tu Natašu. Sada nastavljamo dalje. Malo ćemo da promenimo sada tok. Malo u fashion. Yes, yes. Primetila sam juče da je Maca jeo ovde neke bombonice. Ja ovde ništa ne imam. Molim vas, o čemu je reč? Kažu... Pa, aha, pa onda jeo pre Mace bombone. Ha, ko zna kada to stoji. Ko zna od kada to stoji? Da, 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 znači neko trovanje. Neko, neću ništa onda, ajde, dijeta. 1971. Rođena Stella McCartney, britanska modna dizajnerka. Kako to izgleda? Da li imamo neku njenu reviju predstojeću ili neku... Može da vidimo za sledeću sezonu novi review. Zdravo nazad. Verovatno ste dobili inspiraciju šta ćete za sutra da obučete za posao. Fenomenalne ove kolorne boje, kontrast, karirano, džonovi.
Pa prelepo. Ova zima će biti baš u koloru. Sad mi interesuje režija zašto ovi Lizoli stoji ovde ispred mene. A, kaže, ostavit ćemo maci sutra da liže, danas mu nije dan. Dobro, pa da vidimo. Sada ćemo da pogledamo jedan crtani. A onda nam dolazi super zanimljiv gost. Ostanite sa nama. What is it? If only I could see my... I evo nas nazad. Beograđanin koji je stigao tamo gde retko ko stiže. Milioner, avanturista, istraživač, vodič. Pa, životni put od Dorčelske kaldrme preko hladne Kanade, divljih šuma Brazila, Afrike, peščanih plaža Meksika, pa sve do pašnjaka Zlatibora. Bukvalno vaš život može da se pretoči u nekoliko filmova. Naš gost je Zoran Zlatić. Dobrodošli. Ne čujete aplauz, ali ja ga čujem. Bolje vas našli. Kako ste, Zorane? Živ. Živ. Samo živ. Interesuje me, ovako sad da krenemo od početka. Vi ste u nekim vašim objavljenim pričama ispričali i gde ste bili i šta ste radili. Ali ono ključno, niste nam rekli, kada biste se vratili u onu 21. godinu, kada ste odlučili da kupite kartu u jednom smeru i da odete na drugi kontinent, da li biste nešto promenili sada? Naravno da ne bi. Sve ono što se doživelo u mom životu, to je život 10 ljudi. Ja živim na pozemljenom vremenu. Moje je vreme da putujem na drugu stranu, ali toga se niti plašim, niti očekujem, bar za jedno 20 godina, i još ima puno avantura, puno mesta koje nisam posetio, a želim da posetim još par mesta u Južnoj Americi koje ne postoje na mapi. Naravno da postoje, ali niko ne priča o njima, jer su to tajna mesta Maja Indijanaca, gde recimo još i dan danas se vrši obred sacrifice-a ili žrtvovanja, kao i pre par stotina godina. Tako da se o tome se ne priča, ali prečutno znamo gde su te lokacije i želim da posetim jedno od takvih lokacija. Takođe, sad pričam momentalno o Meksiku, postoji jedan kanjon La Venta koji je naravno zabranjen za turiste, ne postoje turisti, ne idu turisti. Taj kanjon La Venta je mikroklima koja ima neke čudne životinje. Ja sam prošao na brzinu taj kanjon i obećao sam sebi i svojim prijateljima da ćemo jednog dana otići da posetimo taj kanjon, jer možemo da očekujemo dinosauruse. To je naravno figurativno, dinosaurusi više ne postoje, ali toliko je divlje, toliko je čudna zemlja da je moguće svašta. Zorane, vratit ćemo se i na to. Znate šta me interesuje? Gde je bila prekretnica u 21. godini da odlučite odlazim, napuštam svoj rodni kraj, svoje mesto, odlazim gde su nepoznati ljudi, nepoznato društvo. Radili ste po ceo dan, nedeljama, noćima, danima. 18 sati ste u jednom intervju rekli da ste radili dnevno. Ako želite nešto da postignete u životu, to je naravno samo za mlade ljude, ljudi u godinama, za njih je kasno, ali za mlade ljude, ako žele nešto da postignu, minimalno je 18 sati dnevno, 365 dana godišnje, nema Uskrs, nema Božić, nema slava, nema Nova godina, nema ništa. Ali samo... zato postali milioner sa 27 godina. Ne znam da li sam postao milioner u dinarima, u forintama ili nekoj drugoj valuti, ali to je nevažno. Novac ne predstavlja ništa. Novac je prolazan i za novac ne možete kupiti neke male stvari koje čine život interesantnim. Ja se bavim entomologijom, tako da leptiri su veoma važni u mom životu, bube, insekti. Najvažnije što postoji, što se mene tiče. Naravno, ja sam u penziji već više nego što sam živeo do penzije. I nije tajna koliko imate godina? Imam 69 godina, osjećam se kao 22. O, sjajno. Pravim još uvek gluposti kao 20-godišnjak. Još uvek razmišljam sa pogrešnom glavom. Mi muškarci smo poznati po tome da ne razmišljamo sa ovom glavom, nažalost. I to je još preobleda. To je još uvek tako kako je, ali želja za avanturom, za pronalaskom nečega novoga nikad nije zamrla, niti umrla, i svake godine gledam
unapred gde ću otići. To sam htjela da vas pitam, Zorane. Tolika pustolovina, putovanja po celom svetu i na kraju se vratite u svoj dorćolski kvart. Koliko se društvo promenilo? Strašno. Današnja omladina ne liči ni malo na omladinu koje se ja sećam. Ja se sećam, recimo, čisto da vam dam ideju. Moja prva devojka, ozbiljna devojka, je bila Zorica koja je išla... Pamtite imena? Kako da ne, kako da ne. Kao slon pamtim sve, manje, više. Tri godine smo izlazili zajedno i posle te godinu dana smo imali poljubac, francuski poljubac. E, to je ona devojka što ste vodili u bioskop, što ste skupili novac? Nije ta. To je druga? Da. To je devojka koju sam teo da dokažem roditeljima da sam džentlmen. Jer oni su me učili da otvaram vrata devojci, kola, restorana, da u restoranu gurnem stolicu ispod guze. Tako da... Zorane, vi imate sinove? Imam sina. Jednog sina. Kako ste ga vaspitavali? Po nekim običajima koje ste učili, po plemenima, zemljama u kojima ste živjeli ili po nekim svojim principima? Principi su veoma jednostavni. Pronaći ću neku sliku moga sina kad je bio malo dete. Da vidimo. Mi smo odmah želeli da, ja sam odmah želao da decu jednostavno vaspitam u duhu prirode, da vode računa o prirodi, da respektuju prirodu. Gdje je rođen sin? I da se ne plaše stvari koje... U kojoj zemlji ste bili kada je rođen vaš sin? Kako? U kojoj zemlji vam je rođen sin? Gdje ste bili tada? Sin je rođen u Srbiji. On je Srbin, naravno živi u Kanadi, studira da postane pilot. Krenuo je vašim stopama. Ima već tri dozvole za single engine, double engine, IFR, VFR. Sada radi na simulatorima da bi mogao da vozi ove velike komercijalne avione. On je 22 godine, govori 7 jezika. Koliko vi jezika govorite? Govorim tečno 5, ali razumem je na 7-8 jezika, naravno. Evo, imam ovdje par slika. Možete da okrenete slobodno prema kameri, evo ovdje ispred vas. Da, čisto da pokažem da ne treba se bojati delfina, ne treba se bojati ajkula, ne treba se bojati tarantula, skorpiona. Ovdje se družim sa ovim delfinima, naravno. Ja volim... Baš su vam lepe te fotografije. Pa može da se fokusiraju. Ja volim delfina jer oni su jedna od najinteresantnijih i najpametnijih mamalza koji žive u moru. Mada moja specijalnost su ajkule. Ja volim najviše od svih životinja u moru ajkule. Jer ajkule su ništa više nego jedna velika praistorijska riba koja je preživjela puno godina. Jeste li vi neustrašivi? Ne, nisam. Ja sam kukavica, ali ima... Koji je vaš strah? Pored jeli ste i škorpije, pili krv zmija. Koji vi strah imate? Nemam straha, ali imam kalkulisanog rizika. Svaka avantura nosi svoje opasnosti. Jedna od najvećih opasnosti za avanturu je da ne organizujete onako kako treba da organizujete. I naravno, ako ne organizujete avanturu, ljudski, sve je moguće. Organizacija ture je 51% uspeha avanture. Evo kako izgleda od malena. Moj sin se druži sa anakondama, sa udavima, sa zmijama. To je njemu sasvim normalno. To, apsolutno. Čak je njegova učiteljica me pozvala i kaže, molim vas dođite u školu, mi imamo veliki problem s vašim sinom. Ja sam se čudio kakav problem, dete je zdravo, normalno. Kakav problem on možda ima sa njime. Imala je problem što je na velikom odmoru on bio u centru pažnje svih cica, maca, devojčica i škole. A bio je interesantan i zato što je pričao neke stvari koje deca gledaju u filmovima. Da. On je pričao da je jahao ajkulu kita. Što jeste jahao... Jahao je kita? Ajkulu kita, da. To je jedna obična velika životinja. Možda bude 14-15 metara dužine. Mi živimo preko zime južno od Cancuna. To je predivno mesto, plaže je neverovatna. I naravno, od malena je on, recimo, evo, jurio zečeve.
Družio se sa različitim insektima. Eto, vidite, nikad ne bi upoznao i video sve to da vi niste sa vaših 21 godinu otišli tamo. Ali znate što me interesuje? Da li bi danas, složit ćete sa mnom, generacijski društvo danas dosta je u nekoj zoni komfora? Oni bi pre sedeli kod kuće, kod mame i tate, nego su odlučili sada kao, ne znam, studenti da otputuju negde, odu u sasvim nepoznato neko područje. A to ste vi uradili. Znate šta, ja sam došao u Kanadu ne radi novca, nego jednostavno razmišljao sam sa pogrešnom glavom i želeo sam da kupim Ford Mustanga. On je bio, naravno, convertible. U Beogradu je bilo par tih Ford Mustanga i želeo sam da ga kupim i nikad nisam kupio Ford Mustanga, jer kad sam stigao u Kanadu, video sam da u suštini Ford Mustang su obična kola. Tako da su moja prva kola bila, kupio sam od moga zet, od sestre muža. Sestra je zabranila mužu da vozi korveta, jer kad vozite ta sportska kola u Kanadi u tom vremenu, kad stanete na crveno svetlo, cica mace uskaču u kola samo da se malo provozaju. Naravno, žene su ljubomorne i... Znači, vreme se nije promenilo? Ništa se nije promenilo, manje više, mada se dosta toga promenilo u mom vremenu kad sam bio 21, 22, 25 godina. Nismo imali ovo čudo što imamo danas. Danas više uopšte nema morala. Moral, ta reč ne postoji u našem jeziku. Upravo, moral. Sem ako ne odete... Preći biti, kao kaže moja drugarica, kako se pravi sarma. To je danas više neka tabu tema nego... Ja probam da nađem ovaj devojku koja nije kao moja bivša žena. Dva metra... Koliko ste žena imali? To me interesuje. Jednu ženu. A samo jednu ženu. Jer ste u nekom intervju rekli da ste imali prvu neku suprugu s kojom ste putovali. Da. Imali smo dve godine honeymoon po celome svetu i kad smo došli u Montreal gde smo trebali naravno da počnemo normalan život, sve se izmenilo. Ona je bila 18 godina, ja 48 godina. A, tolika razlika. Velika razlika, da. Što ste rekli, odakle je ona? Ona je Ruskinja iz St. Petersburga i bila je interesantna u tom momentu, ali kad je trebalo da se kuva pasulj, sarma, ona je znala samo da skuva čaj. Pa dobro, to je verovatno bila lepa onda u kuhinji. Znate šta, bila je lepa, da, ali lepota je kratkog veka i veoma brzo prolazna. Lepi ste... Složit ćete se, brzo se nauči kuvanje. To danas nije neka... Da i ne, da i ne. Ni njena majka ne kuva, tako da nije imala od koga da nauči kuvanje. Evo još par ovih mojih domaćih životinja. Ovo je naravno neka boa constrictor koju držim čisto da bi impresionirao turiste. Da pokazate slike, voljela bi da nam ispričate koje poslove ste sve radili u životu. Obzirom na to da danas naša generacija se nekako groze zanatskih poslova. A kada pogledate na zapadu u Americi, svi dok studiraju, oni rade tipa u nekom meku, restoranu, kafiću, a danas je ovde sramota raditi neki takav posao. Koje ste poslove vi radili? Sve što možda vam padne na pamet sam radio. Počeš je od pranja klozeta. U Montrealu postoji jedan veoma veliki restoran, Smoke Meat, zvao se Benz. Danas ne postoji, tu je sada velika zgrada kondominijuma. I naravno, što se tiče posla, kad ste gladni, izabrat ćete bilo šta da radite. Bio je natpis u samom izlogu restorana, potreban čistač. I ja sam čisto ušao da pitam. Oni su mi rekli da ne samo što im treba čistač, nego možete da zamislite, ima 32 klozeta. I to treba se očistiti u toku noći. U toku jedne noći treba to se... Je to dobro plaćen posao tamo? To je najlošije plaćen posao, ali... Iako je noćni, iako je klozet. Evo, sad ću da vam dam čisto malo informacije da vidite. Ovo je džepni majmun koji se nalazi u Venecueli i Brazilu. To je vaš kućni ljubimac ili? Pa, on je uskočio kod mene u džep i na samoj granici je iskočio iz džepa. Da, da. I naravno... Ljudi su se zgrozili kad su na carini vidjeli da imam majmuna u džepu. Dao sam ga prijateljici. Oni su mislili da sam ja jednostavno teo da ga prošvercujem. Naravno da nisam teo da ga prošvercujem. On je toliko mali da možete da ga stavite u džep. Tako da
Skratim, evo ima još par sličica. Da, da, slobodno. Čime se, čime, šta je moje... I dobro, čistili ste klozet, to nije bilo dobro plaćeno. Tu ste... Ne, ne, to je bilo odlično, evo zašto. A kažete odlično. Evo zašto, ja sam ovaj konkretno došao i pitao od kad do kad se radi. Oni su rekli od 11 noću do 7 ujutru. S time što imate mogućnost da dobijete večeru i da dobijete doručak prema što pođete kući. A pošto sam bio gladan, 3-4 dana nisam jeo, zvao sam ujaka, ujače u kancelariju. Ja kažem, ujače, jel mogu da imam kod tetke da napravi par sendvića? On je jednostavno odgovorio, ja sam na mitingu sa direktorima, zovimo u četvrtak pa ćemo organizovati. Ali ja sam gladan sad, klik, telefon je. Znači, to su neki hladni odnosi. To, ne, on je bio super, ujak, platio mi kartu. Dao mi je mesto gde mogu da spavam, da jedem, ali Kanada je sasvim jedno drugo područje i da sam znao šta me je čekalo, nikad ne bi otišao tamo. Ali ne biste došli dokle ste došli, ne biste sad bili ovde, pa, ona optimistička strana. Zavisi, 95% imigranata ne uspe ništa. Iz prostog razloga što na papiru sve izgleda super. Kada, znate, razmišljanje naših ljudi je tamo se pravi 5000 dolara mesečno. A 5000, ali standard? A 5000 dolara vam nije dovoljno da jedete normalnu hranu. Jer dobar apartman je od 2 do 3000 dolara. Ovo je super što pričate mladim. Ovo je apsolutno, vrlo malo ljudi ove informacije zna. Ljudi su naivni i sramota ih da kad ne uspeju da se vrate kući kao neuspešni ljudi. Naravno, veoma mali procenat ljudi uspe, ali uspeti tamo je jedini način da se žrtvujete, da žrtvujete 5, 10, 20 godina u zavisnosti od vaše sposobnosti. Jer ne možete da govorite jezik pre 5 godina tečno, da vas ljudi razumeju. Ja sam došao iz škole, bio sam ovde šef gradilišta, napustio sam lokaciju šefa gradilišta posle 3 meseca. Direktor me je pitao da li ste vi, Zorane, normalni, pa ljudi se ubijaju, dobiju posao, vi napuštate posao. Ja sam rekao da hoću da postanem bilioner i nemam vremena za gubljenje za 100 dolara mesečno da radim. Naravno, čovjek je mislio da sam otkrčen, da mi nešto fali, ali u tom momentu ja sam bio siguran u sebe, jer sam bio veoma uspešan u Srbiji prema što sam otišao za Kanadu i naravno i dalje od Kanade, Meksiko, Južna Amerika. Bavio sam se različitim poslovima, a taj posao prvi koji sam uzeo da čistim klozete bio je veoma interesantan. Sam došao 11 sati u 15 do 11, da ne bi kasnio, i sačekao me šef noćne sneme koji je bio Grk. I pitao me, odakle ste? Ja kažem, ja sam iz Srbije, naravno. Da. Pun elana, pun patriotizma. Da. On kaže, pa vaši dedovi i moji dedovi su se borili protiv Turaka. Šta želite da jedete? Ja kažem, pa šta? Šta dajete? Pa dajemo hadag, gazda daje radnicima hadag. To su one viršle koje se melju iznutrice i ne daj Bože da znate šta je unutra. I hamburgeri koji nema ni m od mesa, nego je soja beans. I on mi je to rekao i kažem, pa dobro, dajte samo mi. Samo da je hrana. Dajte mi bilo šta, ja sam gladan. On kaže, a bi ti volao steak? Ja kažem, pa naravno bi volao steak. Dao mi je stekčinu od jedno, verovatno je imala više od pola kile. Kaže, ti si patriota, ti možeš da jedeš ovde šta god želiš. Zaplako je. Gledali smo jedan drugoga i plakali bez razloga. Ali razumeo sam da Grci kao naša braća u zadnjem ovom ratu pomagali su nam, koliko sam razumeo. Oni su isti narod kao i mi, iste vere smo. Tako da ujutru kad sam došao, Grk je bio isto tu da mi da hranu i pitao je, koliko ti možeš patriota? Već su svi znali da sam Srbin. Kaže, koliko možeš jaja podeš? Ha, mogu 4, 5, 6, možda mogu i 7. Kaže, 7 je u redu. Napravi mi kajganu od 7 jaja i kaže, želiš malo da ti dodam nekog mesa? Ja kažem, pa može, pršuta ako imaš. Pa može. Zorane, mali predah ćemo da napravimo, da pustimo jednu muziku, neku muzičku želju koju imaju u režiji, i Maca nam se vraća i nastavlja intervju sa vama. Hvala lepo. Može. Mi se vidimo ovih dana.
Evo nas, nazad, kao što znate, Zoran Zlatić, milioner, avanturista, putopisac, čovjek koji još uvijek ima u magarećim godinama, kao i ja, tu smo negdje. Ja i Kalinik Stona i razmišljam iz toga. Da se ja osjećam kao 25 godina. Ipak 25. Ja sam ujutru 22, popodne i uveče 25. Oko 25. E, Zoka, onaj, na sve što ste odgovorili, ima tu prelijepih stvari i toga. Ajmo ovako. Nemo puno, 10-15 minuta, ali volio bih da saznam neke druge stvari, malo muški razgovor. U nekom superlativu, najljepši, najbolji, najkvalitetniji, najbizarniji utisak sa svih tih proputovanja, može li stati u jedno koji nosi prvo mjesto? Pa prvo mjesto definitivno nose, ja sam probao u Boavisti u Brazilu da organizujem avanturu, u stvari ekspediciju sa Janomami, s Indijancima. To je bilo veoma popularno i veoma mistično, misteriozno, jer sam to video u programu Discovery kanala i National Geographic-a. Tako da kad sam došao u Boavistu, sredio sam to sa kompanijom u roku od 3 dana, a onda mi je ostalo još 2 dana za slobodno razgledanje nečega što bi moglo da bude interesantno. A ono što je bilo veoma interesantno, to su ljudi, to je ostavio najveći utisak na mene, jer ujutru sam probao da nađem taksistu koji bi me vozio kod nekih agresivnih Indijanaca, Indian tribe that nobody wants to visit, ili Indijanci koje niko ne želi da poseti jer su strašno agresivni. I posle celog dana molbe da me neko poveze, nisam našao nijednog taksistu. Vožnja košta $20 u tom vremenu, ali nije bilo nikoga koji bi, kad bi pitao, oni su rekli, ma ni slučajno, neću ni za $50 da vas vozim. I sutra dan kad sam ustao, bio sam rešen, tu sam na 25 km do tih Indijanaca, ne mogu da im priđem, ne mogu da dođem do njih, peške ne mogu, opasno je, jer ipak ne znam kakvi su ti Indijanci, kakvo je pleme. Na kraju krajeva našao sam u parku pijenog čovjeka koji je ležao na klupi i taksi je bio otvoren pored njega. Ja sam ga pitao, je li ovo vaš taksi? On kaže, si signor. Kaže, moje taksi, ali gdje hoćeš da ideš? Kaže, hoću da posjetim taj tribe na 20 km. On kaže, no. Kaže, za $20... Pijan je, da. Ja kaže, ja sedim ovdje. Ja kaže, ma za 50? On kaže, ma neću ni za 50. Kaže, ma može za 100? On kaže, a? Za $100 može. Ali kaže, ja te vozim do sela, ali u selo ne ulazim. Nego ću da okrenem i da čekam tebe. Ako preživiš to selo, ja kažem, dobro, ajde, evo $100. Iscepam $100, dam mu pola, on kaže, a ovo, ajde, kad se budemo vratili. Ajde, budeš, oci, bravo. On me gleda, ovako, man, u neverici, i kaže, možda ću ti dati i tip. Sad, da skratim dugačku priču, rupa do rupe, do tog sela, stigli smo za nekih 2 sata, a svega 20 i nešto kilometara. Kad smo bili možda pola kilometra do sela, možete vidjeti Indijance u daljini. On je okrenuo kolo i rekao mi, ja te ovdje čekam u slučaju da vidim na 10 metara nekoga iz plemena, ja palim gas i odlazim, ti si na svome. To mi se baš mnogo nije dopalo, ali smo pre toga kupili 2 flaše. Ja sam ga pitao šta da odnesem po glavici da ne bude agresivno. Vatrena voda. Vatrena voda. Opa, kaže, kupi mu 2 flaše, bit ćeš okej. Okay. Kupio sam 2 flaše nekog pića, bud zašto jeftino, ali držim 2 flaše i idem prema selu. Posle nekih 100-200 metara bio sam okružen sa domorocima koji su pričali na njihovom jeziku. Ja to nisam razumeo, ja govorim španski, ali njihov dijalekt nisam razumeo i vodili su me. Okružili su me i gurali su me prema poglavičinom šatoru. Tu je poglavica ležao nekim jastucima i držao je flašu, istu flašu koju sam ja doneo i probao je da završi flašu. On je govorio malo španski i ja sam došao i kaže, šta radiš ti ovdje? Kažem, pa ništa, došao sam ti jedan poklon i dam mu flašu. On kaže, a ti si moj brat, ajde, kaže, ja ću ti pokažem nešto što nisi nikad vidio u životu. O čemu se radilo? Imao je 3 zatvorenika koji su bili zavezani za drvo. Iz nekog drugog plemena? Da.
Ili što vraćaš? Zarobljenici iz rata sa nekim drugim plemenom. I on kaže, dođi sa mnom da vidiš šta će sada raditi. Ajde da vidimo šta će da radi. On je jednostavno ovakav instrument je uzeo ovaj instrument za vađenje očiju. On je, ta tri čoveka su bila, to su Indijanci, naravno, imali su zavezane oči, on im je gurno u oči i izvadio svoj trojici oči, onda je naredio da ih puste i oni su u strašnom bolu kad izgubite oči, oni su jednostavno išli rukama napred, jedan je udario u drvo, drugi je upao u reku, treći je nestao u džungli, oslobodio ih da onako slepi idu. Meni se zgrozilo to kad sam video, nisam ništa mogao da uradim, to se izdešavalo u par sekundi, a i verovatno nisam ni imao šanse da nešto uradim, jer nisam bio naoružan, nisam imao ništa kod sebe, sem još jedne flaše. I on mi je rekao, jesi video šta mi radimo našim zarobljenicima? I kažem, pa to je, vi ste druga civilizacija, vi drugačije razmišljate. U mojoj civilizaciji mi bi ih stavili u zatvor i potrošili puno para dok mi se ne sudi. Pa on se smeo, pijan onako i rekao je da sam ja njegov brat i da mogu da idem bilo gde po selu. Ja sam ga zamolio da napravimo jednu sliku. Bio je odmah i rekao, nemoj slučajno da napraviš jednu sliku ili ne možeš da mi uzmeš sol. Oni veruju da kada ih slikate da uzimate njihov sol, njihovu dušu. Ja sam rekao, u redu. Ja kažem, jel mogu da imam jedan takav objekat za vađenje očiju? On kaže, ovo je prljav od krvi. Kaže, nemoj taj, idi tamo daćemo ti jedan komad. Ali mora da platiš. Onda sam izvadio drugu flašu. Ja kaže, možemo, menjamo flašu za... On kaže, može, što da ne može? Kaže, ali daj meni flašu, ja ću da naredim, ja ti daju. Oni su mi dali ovaj objekat za vađenje očiju, što nikad više nisam u životu video. I polako sam išao da vidim kako žive, šta rade, ali nisu bili mnogo fini, nego su onako čutali, gledali me, pričali mi na njihovom jeziku nešto. Ja sam obišao selo u roku od 15 minuta i onda sam počeo da idem prema taksiju. Na nekih 200 metara, 300 metara od taksija vidio sam da oni trče za mnom i da je s ovim ovakvim puškicama da su probali da me gađaju. Ipak. Ja sam dobio želju za bežanjem, jer sam video da su stvarno agresivni i počeo sam polako, brzo da idem, oni su trčali. Onda sam video da će me stići, pa sam i ja potrčao sa ovim instrumentom. Taksista je već počeo da turira kola, jedva sam ubacio u kola i držao sam se za vrata, nogama kroz prozor sam ušao i pobegli smo glavom bez obzira, tako da ne želim više nikada da se vratim, tamo su stvarno agresivni. Još jedna druga avantura mi je ostala uvek u pamćenju, a to je avantura kad sam bio mlad i prva avantura u kojoj sam otišao sa mojim prijateljom Doug Adamsom. On je naravno Amerikanac koji žive u Kanadi, mi smo dobri prijatelji, kupovao je od mene puno trikotaže. I došli smo u New York. U New Yorku smo čuli da ima jeftini karate za Brazil. Hteli smo da posjetimo Foz de Iguazu. To su čuveni vodopadi na trouglu Paragvaja, Brazila i Argentine. Ali mi smo bili veoma naivni. Nismo imali nikakve vize. I kad smo probali da kupimo karte bez viza, nismo mogli da putujemo za Brazil. On imao američki, a kanadski pasoš i to je bio kraj priče. Ja sam mogao da odem na 30 dana, on nije mogao ni bez vize uopšte da uđe u Brazil. Jedino mesto gde smo mogli da odemo, to je bila, mi smo hteli da vidimo džunglu, da uđemo u džunglu, da vidimo šta se tu dešava. Jer smo bili ljubopitljivi, džungla kao džungla je bezopasna, naravno za ljude koji imaju dosta svog znanja o džungli, kako, ako se izgubite, kako da nađete civilizaciju i tako dalje. Tako da bili smo mladi i glupi i nismo čak imali ni vize za Brazil. Onda smo otišli u tu državu gde je jedino moglo se odi tog dana, koja se zove Guajana. Guajana je zemlja južno od Venecuele.
severno od Surinama. Znači, ima tri Gajane, Britanska Gajana, koja je independent danas, govori se engleski, Surinam, Dutch Gajana, gde se govori, naravno, holandski. Imamo čuvenu francusku Gajanu po Papilionu, koja je bio u zatvoru blizu glavne zemlje. Tako da, to je veoma interesantno, to su interesante države i nismo znali čak ni gde idemo, ni šta radimo. Ali u jednom od sledećeg putovanja, pošto smo se zaljubili u tu zemlju koja je najlepša, što se mene tiče, Kolumbija i Gvajana su najlepše zemlje na našoj planeti. Ja isto preferiram Kolumbiju. Kolumbija je sjajna. Ja ću vam pokazati par slika Kolumbije. No, nećemo imati vremena za... Ovo je čuveni Mike Piščević, ili Miki, kako smo ga mi uvek zvali. On je bio part, deo naše ekspedicije. Indiana Jones nije bio. Kako? Indiana Jones nije bio. A Indiana Jones je Mickey Mouse, Hollywood movies. Pravljeni su svi filmovi u samom Hollywoodu, Universal Studios. A ovo je čuveni Milenko Piščević koji je bio dovoljno hrabar da bude moj partner u putovanjima. Ljudi su pitali kako se vi ne plašite kad se vratimo u Kanadu. Kaže, kako se vi ne plašite, to je crnačka zemlja, tamo nema turizma, nema ničega. A pogledajte kako smo mi izgledali. Mi smo više izgledali kao banditi, obrasli u brade i mrgod... Evo, pogledajte, mrgodno smo izgledali. To je mali avion s kojim smo došli u mesto gde se vadi zlato i dijamanti. Operacija je veoma jednostavna. Može se izvadi 2, 3, možda i 5 onzi dnevno. Što u današnje vrednosti zlata je veoma puno para. Može se nađu i dijamanti. A najvažniji čovjek u džungli je naravno kuvar, jer tamo nema hrane uopšte. Prvi put kad smo probali da jedemo ono što su nam dali u jednom od tih njihovih mesta gde se vadi dijamanti i zlato, dali su nam pun tanjir riže ili pirinča i nešto crno u čošku malo da umačete. To je bilo ništa drugo nego laba, jedan pacel. Koji je veoma ukusan, jer ne trebate u džungli nikada pitate šta vam daju da jedete, jer uvek je nešto čudno. Zmije, pacovi... Bube. Bube su specijalitet. Najbolji hranu smo u Gajani imali u Jugoslovenskoj ambasadi u tom vremenu. Oni su nam napravili roštilj, ova slika baš i nije dobra, ali autentična je, to su ljudi iz Jugoslovenske. Od čega je bio roštilj? Pa evo vidite, isekli su jedno bure i napravili su roštilj. Roštilj je bio odličan, ali oni su se čudili šta mi radimo u toj zemlji, jer nema ničega. Mi smo ujutru, čim smo ustali, pošli smo da doručkamo. Doručak je isti kao i svuda u svetu. Buffet, doručak, jaja, voće, povrće. Sve je normalno. Ali kad smo izašli napolje, videli smo oblak skakavaca, na hiljade, desetine hiljada skakavaca koje sam ja podigao ruku i uhvatio sam jednoga. I u kasnim godinama kad sam postao entomolog, shvatio sam da je taj skakavac jedna neverovatna vrednost. Milioni skakavaca iznad vas, da imate mrežu, jednim udarcem možete da pokupite 10-20 komada. Taj skakavac imam prepariran u mojoj kolekciji. On je vrednost oko 100 američkih dolara. Tako da, zemlja je neverovatna. Mi smo išli glavnom ulicom da vidimo gde možemo da idemo. I na kraju smo zaustavljeni u jednoj agenciji koja je bila u hotelu Tower. I tu je bio jedan čovjek pijan, totalno pijan. A on je imao dva aviona. On i još jedan državnik je imao jedan avion privatni. I on se zvao Gransol. Gransol je bio ex-Vietnam vet. On se borio u Vietnamu na strani Amerike. I onako pijano ga smo ga pitali, da li možete negdje da nas odvedete da vidimo džunglu? On kaže, pa sve je džungla, kaže. Ali vi hoćete, vi ste turisti, vi ste gringosi. Mogu da vas vodim na Roraimu. To je jedna izgubljena planina na tromeđi Venezuele, Brazila i Gvajane. Ravna, tu skoro da nema života, a ono što živi prilagodilo se uslovima na 2000 i nešto metara. To je bilo veoma interesantno.
Takođe nam je rekao da možemo da odemo do Angel Fallsa, koji su najviši vodopadi na svetu. I naravno, pitali smo ga kad možemo da krenemo. On kaže, pa, možemo oko 11 sati, ja moram da napunim benzina, dajte mi $200 da stavim benzin i vidimo se na aerodromu. Mi smo bili onako zapanjeni, ja kažem, već ćete se otrezniti. On kaže, ma ne. Maka. Ja ne mogu da vozim avion bez da sam pijan. Ja se nikad ne treznim. Dobro. U redu. Prihvatili smo da se nikad ne trezni. Ušli u avion, bio je pun rupa. Bilo je čak i neka rupa na dnu i na daska tvrdog drveta. I poleteli smo. Jeste nikad pisali knjige? Pardon, mala digresija. Nikad nemam vremena. Nemate vremena. Što neko ovo nađe, neko i sve te stvari, ono, ona, nekako, to je toliko, mislim, i ekran zove. Imam preko 20 ekspedicija, ozbiljnih ekspedicija koje su ozbiljne. Ali to je toliko, znači, malo nema puno vremena. Ovo je priča, ono, nemam... Znači, kakav Indiana Jones, kakav ti ovo, kakav Kristijan Golubović, morat ćete doći ponovo. Ja želim samo da vam završim ovu priču. Ali samo kratko, molim vas, u par, ono, važi. I ja bio, poleteli, gori. On je rek na duše, na nekih 3000 fita. I kaže, pošto ti sediš pored mene, ti drži ovo, ja ću malo da odspavam. Kako mislite da odspavate? Kaže, pa malo sam suviše popio noćas. Kaže, jer vidiš ovu crtu, gledaj da ti bude on uvijek horizontalan i drži ovu altitudu, vidiš ovdje piše 3000 metara, probaj da držiš 3000 metara i da ne ideš ono gore dok dole. Dok ja malo odspavao. On je spavao nekih 15 minuta, mi smo se približavali Kajačar Falls, on je 745 metara, najveći jedan drop na celom svetu je najveći ovaj vodopad na svetu, pored Angel Falls je iz 3 puta pada voda, pa je onda i najveći. Ja sam ga drmao, jer vidim, približava mi se planina, ne znam kako da podignem avion, da skrenem. On kaže, a sad je sve okej, kaže, sad ću ja to preuzmem. Kaže, baš ti hvala, malo sam dremno. I uzeo je flašu, povukao i izvukao avion na desnu stranu. Pokazao nam te Kajačar Falls koji su bili fantastični. I naravno nismo mogli da se spustimo tamo gdje smo pošli jer je bilo puno ovih vetrova i kiše. Bio je baš onaj loš dan za odlazak u Imabadaj gdje smo pošli. Ali čuo sam da je razgovarao sa stanicom, kaže tamo se razvedrilo, imaš 15 minuta da se spustiš. I onda je on dodao gas i mi smo se spustili i spavali u mrežama prve noći koje naravno niko od nas nije spavao jer smo slušali zvuke džungle. Koji su neverovatni. Prošli smo celu noć, tek nekde oko 4 sata su nas probudili ovi koji kopaju zlato. Brzo, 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 idete s nama da vidite nešto, niste nikad vidjeli. Mi smo svi probudili se, ja i Doug Adams i Mike, Miki, i otrčali smo kroz džunglu. Bilo ih je teško pratiti jer je bio mrak još uvek. Stavili smo one lampice kobajagi da vidimo da idemo. Ma padali smo, udarali smo u drveće. Lomatali se da bi došli do jedne reke gdje su oni jednu kravu koje su se kosti vidjele. Zaklali su je i pustili u vodu krv da iscuri. Onda su kravu gurnuli i opalili 3 puta metak. I kažem, šta je sad, šta se sad dešava? Kažem, sad ćeš da vidiš. Kažem, polako. Polako, oh je. Posled, dobro. Manje od minuta voda je boiling. Dobri, tu je bilo na hiljade pirana koje... 3 puta otvore i zatvore usta u jednoj sekundi. To je bilo neverovatan prizor. Nahranili oni pirane kravom. Posle 20-30 sekundi isplivo je na površinu samo kosle, bez ikakve komada mesa, kože, bilo čega. I kaže mi, čemu sad ovo? On kaže, pa na 3 km odavde krdo krava prelazi, moramo da žrtvujemo jednu. Jer te krave imaju lišajeve, imaju svakojake stvari na njima. Da ih pirane ne bi napale, one su attracted, privučene sa krvlju. I naravno, tako sam vidio nešto što nisam nikad u životu vidio. A u toj reci također vratili smo se posle par dana. Tu živi jedna riba koja je nekih 12 metara dužine. Zove se arapaima. To je džinovska riba sa velikim krljuštima od koga prave različite suvenire za turiste.
I to je otprilike ono što je bilo interesantno. Imali smo također i mali rudnik zlata, ja i ovaj moj partner iz Amerike, ali to je neslavna priča, jer Amerikanac kao Amerikanac je najvaniji. E, dobro, za sami kraj, bezbroj priča i vrlo je zanimljivih. Ima nešto za čim žalite? Da, žalim za Kolumbijom. Dok sam bio sa jednom devojkom koja je... Nema vreme za slike, samo u par riječi, molim vas. Ona je kompjuter ekspert. Kad je stigla za Srbiju, držali su je na granici sat vremena, jer je imala pogrešan pasoš, imala je kolumbijski pasoš. Naravno, ta devojka je bila totalno big shot ili veoma važna ličnost u kompaniji za koju je radila i omogućila mi je neverovatne avanture koje... Već ste bili u Kolumbiji? Proveo sam godine i godine u Kolumbiji po različitim selima. Je li gram još uvijek gram? Kako? Šalim se. Onaj, pa a zašto žalite onda, kažem ili nešto? Zato što imate... A žalite što niste još tamo? Što sam proveo se par godina tamo i želeo bi da budem tamo bar 3 mjeseca godišnje da posjetim različite tribes, da posjetim različite indijance. Kolumbija ima najveću floru i faunu na našoj planeti. Ima preko 32.000 različitih familija, insekata, leptira. To je Eldorado za nas prirodnjake koji volimo prirodu. Tu ćete doživjeti neverovatne stvari. I sve što čujete na televiziji o Kolumbiji, to je Mickey Mouse propaganda nekih država koje ne žele da Kolumbija postane normalna zemlja. Tako je. Siromaštvo je veliko ili bogatstvo je vanzemaljski. Mogu da pričam par sati o Kolumbiji. Bože zdravlje. Neverovatne avanture. Morat ću vas ponovo zvati, onaj milion ima i pitanje koje nisam uspio, jer toliko ste slikoviti zaista da onaj... Ono što je poruka svima nama jeste da čovjek nije drvo, da treba da putuje i da bude avanturista i da uživa u životu i da ima smisao svog bivstvovanja na ovoj planeti. Apsolutno. Što se mene tiče, putovanje ne može niko da oporezuje, niko da oduzme od vas, to je sve ovdje i u par slika koje možete prikazati vašim da, drugovima, da biste i animirali, čisto da biste i animirali da isto to uradite. A ovog jutra vaš je naš gost Zoran Zlatić, avanturista, putopisac, ne znam šta bih rekao, Indiana Jones, ali i pravi Indiana Jones, imali smo Indiana Jonesa u gostima. Zorane, mnogo hvala, želim vam svako dobro i još mnogo puteva i da se nađemo recimo negdje u Kolumbiji. I ja sam prirodnjak. Moje sljedeće putovanje biće za Panamu. Tamo smo pronašli neke nove indijanska plemena koja nemaju kontakte još uvijek sa civilizacijom. A to je ono što je interesantno, kao što su jednom manu. Želim vam sreće puteve, hvala vam što ste bili naš gost i pratite, imate mnoštvo lijepih stvari i da nađete vremena da napišete knjigu da se to danas, sutra i ekran izvije, da ne bude ovo Mickey Mouse Hollywood. Želim svako dobro, hvala. Idemo kratko na crtani film, malo za malu raj. Za okljun ipak, evo kaže Ivo, gladnila je režija, možda zbog onog pacova i ono sve što se, i krave one indijske, iz pirana i svega. Idemo za okljun i imamo onaj, idemo dalje sa Zvonjakom. Hvala, hvala Zvonjak.
Evo nas nazad, ne možemo bez Little Lista, jel? Imali smo Indiana Jonesa, nešto između Indiana Jonesa i Kristijana Golubovića, ali nema veze. Mnošto lijepi prič, putujte, to je najbitnije, pa sad će završiti. Ja volim isto, ta Kolumbija je čudo jedno. A idemo dalje, šta je ovo? To, Srpski telegraf, današnji Little List. Naslovna stranca gori, mi ćemo preskočiti naslovnu, region se digao, kako god se digao, region se digao, srpska javnost najviše je osudila hrvatsku pjevačicu Severini zabraniti da pjeva u Srbiji. Nešto, šta je sad ovo, opet snimila neki film, ne znamo nikad, nemam pojma, to nas ne interesuje, imamo i reality dodatak, zadruga normalno, Barbara radi, zapiši. Nikolina se baškari u stanu od 3 miliona eura. Stan 3 miliona. Koliko miliona? Stan 3 miliona eura. Gdje je taj stan? Šta je u tom stanu? Treba ti klonja i krevet. Fin, kvalitetan, da imaš gdje da odspavaš. Idemo, reality, zadruga, dodatak u Srpskom telegrafu. Šok, naslov, šok, normalno kako drugačije. Kulićkina. Drama nakon diskvalifikacije zadruge pije. Miljana htjela da se ubije na autoputu. Bacala se pod kola, jedva ostala živa. O, Stanija, Dalila je kurva, a Dejan kuće, rat u zadruzi 5. Idemo dalje, najnovija vijest, ne piše šokantno, ali vidjet ćemo. Srpska starleta ozbiljno profitirala. Nina Prlja. Dobila 100.000 eura da snimi film o njenom životu. 100.000 eura da se snimi film o Nini Prlji. Starleti. Šta će snimit, kako se jašu? Poštujete. Marko drogirao djevojku pa je tjerao na seks. Jebot, ima li šta lijepo. Miljana pokušala da se ubije. Majka Marija kaže, Miljana se ne osjeća dobro. Joj, kako sad čovjek da, eto, drogirao, pljuvao, kurva, ovo. Aleksandra ostavila djecu zbog bliceva. Nema, sve divni naslovi. Evo ga, Kenan imao seks s Natašom, Radan u WC-u. Jebot. Ne znam šta da kažem. Dobro. Hollywood snima film, Hollywood snima film o životu Nine Prlje, dobila 100.000 eura za priču. Snimanje bi trebalo da počne u januaru sljedeće godine, a glavna uloga vjerojatno će pripast Penelope Cruz. Je li moguće da vi to pišete? Ajponka i Mimi također hapšene. Šta ima veze? Sad će i o njima će snimiti film, možda za 10.000 eura. O kakve budale? O kakve budale? Je li moguće da ovo... Eto, dobro, idemo dalje, evo ga Informer. Informer, dobro, politika vozra, ništa. Opa, raste broj zaraženja, najavljen nove mjere za vrijeme, dobro. Inspektor će rasturati korona slavlja. Šta? Na svadbama i ostalim veseljima dozvoljeno kupa do 500 ljudi. Pa si lud, gdje ćeš u kolu, pa šta, je li svadba ili šta treba, ne razumijem. Ali mora da bude obezbijeđen najmanje 1,5 kvadrata po osobi. Kumu nategu na gumu, ali na metar i pol. Znači, ako nisi obdaren, ništa od toga. Evo ga, srpski naučnici prave lijek protiv koronavirusa. Normalno, tako drugačije. Dobro, ovo ništa, vozra, teške teme, crna hronika, vozra. Kak, šta vozra, neće vozra, zatvara sam. Američki zdravstveni sistem pred pucanjem zatvara se porodilište jer babice neće vakcinu. Većina medicinskih sestara iz bolnice u Louisville, Američko savezno državno New York, između vakcinacije protiv korone i otkaza, izabrale otkaz. Zbog manjka osoblja žene uskoro više neće imati gdje da se porode. Normalno jebo porod, korona je najbitnija. Naš, šta to beše mozak, šta to beše mozak? Darko pravi svadbu u šatoru za 1000 ljudi. Evo dječje inspektori, je Darko Lazić, koji mu je ovo... I Barbara Bobak. Kako se vala prezme, sad se i on uzeti njeno prezme. Darko Lazić Bobak. Brabonjak. Ajmo dalje, izbacili iz zadruge, pa onda iz kuće u Nišu. Marija, ko izbače? Eto.
Ja, Janjušević, prijem brom da mi se ne diže. Jebeo te. Postade on faker, fakat. Dobro, Marija, opa, nju već uvaju. Dobro. Dobro, opera, balet, voda, vozra. Idemo dalje. Alo, alo, najnoviji broj. Alo, alo, ne znam, dobro. Zapadne, ništa, znači, ovo, zapadne vakcine za siguran prolaz. Vi što se ove vakcinalnosti ruske i kineske možete u Bosnu i Hercegovini, Makedoniju. Jedva. Ajmo dalje, evo ga, Ša ulazi u zadrugu sa Ivanom. Ja, kako je... Tanja uzela pare, Tanja Jovičević uzela pare da zavete Mikija Đuričića. Ma je li moguće da vi to piše? Denise se krestala sa 50 centom. Ne mogu ja ovo čitati. Koliko imamo vremena? Ne, imamo još 20 minuta. Gradica US Open-a, dobro, vozdra. To, nemam šta da vam kažem. Kreso, jaho. Ajde, idem kurir da slučajno nešto imali. Slučajno. Da, evo ga, Stars, kurir, najnoviji. Milica s peškirom na glavi otišla u kafić. Ko je, bro, Deniz u seksi vezi sa bivšim ministrom. Uče zadru je srpski političar, viđen zajedno u jednom restoranu na Skadarli pri njen ulazak u reality. Bože, koliko? Ha? Je li Bože s portfeljom ili bez portfelja? Da, da. Kakve budale, kakve budale. Ko je u srcu? Dobro. Dobro, prvi da pokazati kako se nalazi u kuhinji. Megan Fox spriječila tuču. Njen dečko skočio, neme mako. Ne mogu ja više. Ovdje imamo što je... Eto, to bilo sve za lokalizam liste. Ne znam što da vam kažem. Ne dao Bog nikome. Isperite mozak. Može neka fina pjesmica? Halo, režija. Dobro, ne, može li pjesma? A, može pustiti pjesmu, pa pusti plin, pusti se god hoćeš. Jebote koliko žena priča. Ne, samo sam pitao da li može pjesma. Njama, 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 njama. Ooo, njama, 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 uključuje se i redite. Kakve budale. A, pusti muziku, ide, imamo divnu gošću. Nije Indiana Jones. Priča, dobro, znam, čuo sam, pričam se ženom, ostavite me na miru. U programu smo, da znaš, karamičko drvo. Dobro, imamo divnu gošću ovog jutra, Staša Bekeš. Nisam dobro rekao. Dobro. Kamelije Kamini, dolazi nam iz Subotice. Tako. Kako u Subotici vrijeme? Život. Dobro vrijeme, svi su još malo pijeni, bili su berbanski dan i posle još svi onako dolaze sad. Dobro. Trezne se. Dobro, to je lijepo, to je lijepo. Ona, to je tradicionalno. Jeste, da. Koliko? Pa ne, nisam sad, da, nisam upućena u detalje, ali da. Da, da, da. To je lijepo i prelijepe grad. Kako je onako lijep grad? Pa ne znam. Voliš Subotice? Volim, volim. Pa ja stvari najviše volim svoj grad. To je lijepo. Ali si stalno tamo, vamo, ne znam što gdje. A non stop sam, da. Najviše sam u Beogradu. A kad kaže se Kamelija Kamini, onda pomislite na Stašu Bekeš. Kamelija, što Kamelija? Pa ne znam, moja mama je u stvari dala ime. Je? Da, zato što mama voli cveće, kamelije, u stvari cvet ne ima veze sa kaminima, ali lepo zvuči, kamelije, kamini. Kamelije, kamini. Tako je. Sad su kamini postali odjednom u trendu, nekako smo gledali kamine samo po televiziji. A u posljednje vrijeme, zahvaljujući, recimo, tvoje firme, to je stvarno ljepota doma. Pa da, mi smo to, došli smo na tu ideju sasvim spontano, išli smo na skijanje i videli smo vatru, a ne vidimo drva i nije nam bilo ništa jasno. I onda smo u stvari od Austrijanaca dobili upute da je to bio kamin i tako smo ušli u taj posao. To je bio kamin. Što znači bio kamin? Bio kamin znači da nema dima, pepela, žara, čađi i ostali... I čišćenja, ni dimnjačara. Da, negativne substanca, tako da nije potreban dimnjak, nije potrebna struja, odnosno nijedan vid instalacije nije potreban. Dobro, o čemu se radi? Kako su kameli i kamini?
Osim što su estetski i prelijepi. Imate ih na Instagram profilu, nemojte sad da leto odišite na Instagram, ukucajte Camelia. Da, Camelia, donja crta kamini. I odmah ćete vidjeti o čemu se tu radi. A šta je, to je na? Da, svaki bio kamen ima svoj gorionik, odnosno ložište, i u taj gorionik se usipa bioetanol, odnosno alkohol 96%. Bitno da je 96 ili više, ne ispod toga, znači ne funkcioniše na 70%, nego 96, tako je, ili 100%. To se usipa, upali se na klik upaljače i to je to. Tu ima u samom kaminu ili se mi ovim? Ne, to je stvari manuelno podešavanje, odnosno dobije se upaljač i upaljačom se samo klikne i to je to. I koliko drži to, koliko se uspije? Pa to zavisi od dužine gorionika, odnosno od dužine samog kamina. Nema svaki kamin istu dužinu gorionika, odnosno ima kamin recimo od 70 cm ili od 3 metra. Nema isto ložište. Tako da može biti kraći i može biti duži gorionik. I otprilike koliko gori je to na od do? Da, sa punim kapacitetom gori satima bez prestanka gašenja vatre. Oko 6-7 sati, kažem, sve zavisi od dužine. I prelijepo izgleda. Da, super je stvar, zato što je prava vatra. Mnogi ga stavljaju u dnevnu sobu kamin, kao, ajmo kamin u dnevnu sobu pored televizora. A meni je nekako ona voda, vatra, kad kao uvijek gledaš u to, ne znam onda u šta bi gledao, u vatru ili za nije ljepše u spavači, ili ono, logično. Pa to je sve stvar ukusa, sada u posljednji godinu dana stavljaju i u spavaće sobe, onako pored nekog džakuzija, pored kade, tako da ljudi su maštoviti jer on u suštini može da se stavi bilo gde. Šta ima nešto da je kod vas bila na kraju, možete li staviti to ovdje? Pa da, imali smo neke, mi to zovemo fiks ideje. Pa jedan čovjek je hteo, ceo život je imao želju da čim izađe iz kade, da odmah uđe u krevet. Tako da je on pored kreveta stavio svoju kadu i odmah je preko puta stavio jedan kamin i rekao je da to mu u stvari, da neostvaren san mu je da voda i vatra. A super je stvar što je to zapravo prava vatra. To nije efekat vatre, to nije električni kamin, nego je zapravo prava vatra. Vatrica, ono, dobro. Baš vatrica, tako da fino igraje. Ajmo pričati o obezbeđenju, ono, koliko je sigurnosti, ono. Biokamin je 100% bezbedan proizvod uz pravilnu upotrebu. Znači, alkohol se ne može usipavati bilo gde, nego samo u njegov gorionik, odnosno u njegove ložište. Dobro. Ne može sad da isuri po podu ili pored, pa da, ili sad ovde da prospem malo etanola i da upalim, bit će vatrice. Takva je procedura i sa kaminom. Dobro. I ona, kakva su najgluplja pitanja vezana za sigurnost? Pa najgore pitanje koje sam dobila tri puta, znači od tri žene, je, a šta ako mi recimo dete baci loptu u kamin? To je, da. Priznam da je to malo glupo. Pa da, onda ja kažem pa nemojte ga paliti dok su vam mala deca budna. Nemam šta drugo da im odgovorim. Ali dobro, može biti i zaštićeno staklom ili negdje, ne? Može, pošto ima razni modela, postoje neki modeli koji nemaju bočne strane i recimo tu na te bočne strane se stavlja staklo cijelom visinom. Ne možemo da ga zatvorimo skroz staklom zato što mu je potreban kiseonik. Znači može staklo do pola visine da ide. Ili, kažem, ako su takvi modeli kao što je model Sony, on recimo na dve strane nema metalne konstrukcije. Postoje ugradni, nagradni, vakvi. Tako je, postoje ugradni, za njih je potrebna rupa u zidu, gipsu, stolari, metalu, kako god. Ili nadgradni, znači možete da imate i kamin ako ne imate rupu. Pošto nadgradni model ima svoj nosač, nosač se ušrafi i kamin se zakači. A naravno, može da bude i samostojeći, tako da ako neko ne želi da buši zid, može da ima nogice. Pa da, u suštini šta god da smislite. Nama je bolje kad neko ima ideju. Da, ili me neko pozove ili naprosto uslika ovako prazan zid i kaže šta bi ja tu mogo ili šta bi ja tu mogla. Pa, može svašta, milion je ideja, milion je kreacije, tako da ja uvek kažem, budite samo kreativni i sve može. A mi ćemo ono dati neki par inputa i ono da napravite. Tako je, vaše samo da zamislite. Imamo kratki video, imamo neke pokrivalice videa, možete pogledati sve, znači Camelia, odnosno Camelia, piše se Camelia, donja crta kamini. Na Instagram profil možete vidjeti sve šta je ono, ali ajmo pogledati prvo video. Oh,
Evo nas, malo ja se već pitam, ima voda, para, nešto ovo. Ovo prilijepo je zaista, onako stvarno bude toplina doma. Inače, ono, kad gledaš u filmu, neka vatrica, ovo. E sad, svi mi koji ni ono, kad kažeš, to je negdje planinarski dom, kućica na selu i to, ali znači da imaš nešto lijepo i da zaista imaš osjećaj vatre i svega, a da ti ne trebaju drva, dimnječari i ostalo, tu ste vi. Šta je ono što ona ljudi žele, traže u varijanti, je li to sad postalo pomodarstvo ili može bilo kad, bilo gdje, u bilo ono, kako? Ne moraju biti novi stanovi, je li tako? Vi možete... Ne mora biti stan u adaptaciji, pošto stanovi koji nisu u adaptaciji, oni nemaju rupu, na primjer. Uh-huh. I oni uzimaju nadgradne modele ili te samostojeće. Dok, recimo šta je interesantno u ovoj priči, puno ljudi koji ima pravi kamin, neće više da loži vatru, da unosi drva, da ima dima po stanu, po kući, naprosto... Da, zapušilo se ono, dim se vrati ili vjetrovi. Mi ono... dođemo, izmerimo tačno otvor, odnosno dimenzije rupe i po toj rupi bio znači, kamin izradio. Znači, u starom kaminu koji je bio tako pravi je, kamin na drva je. I ostalo, vi možete napraviti ovaj. Da, jeste. Ovaj. U taj otvor ugradimo bio kamin i zapravo on ima isti efekt, a nema dima. Ta putovanje u Austriju je sve to promijenilo ili generalno? Pa ja sam osoba koja ne bi mogla da radim u nekom kolektivu, pa sam onda da gledala da sam što samostalnija i na taj način da zarađam. Ili ovo onaj poručni posao, jel? Tako je. Bravo. Mama, ko sve radi? Možemo ono, ko sve radi? Nisu otkrivene. Pa to je zapravo porodica od naših kolega, od naše ekipe. Aha. I tako smo se zapravo svi ujedinili i bravo. ušli u posao. I to je lijepo. Imate posla puno, ne ono, koliko vremena treba da od ideje do realizacije. Pošto znam da putujete, da ono, i da smo dočekali u emisiji, stalno ste negdje. Gdje sve radite? Gdje je vaše tržište? Da li samo ono na području? Pa najviše kamina dolazi baš ovdje u Beograd. Tu su onda Novi Sad, krenula evo polako i Subotica da se budi. To mi je najgore, to mi je u stvari najbolnija tačka što zapravo moji Subotičani misle da je Kamelija iz Beograda. Ja pa dobro. Evo sad dragi Subotičani. Da, evo sad će da čuju. I to je to u suštini. Uglavnom ste po Srbiji, je li da, tako? Da. Imate li poziv? Idu mi sad da kamini počeli su za Crnu Goru i počeli su za Hrvatsku, odnosno za Zagreb. Eto, te, naravno, dosta ovdje arhitekti, dosta građevinaraca nosi te kamine, recimo u Švedsku ili negde van države. Mi još ne radimo izvoz za EU, ali, Bože moj, oni dobiju sve potrebne papire i mogu sa njim slobodno da idu. Dobro, vidio sam imate lijepe ono kao sakse izgleda i to je, tako da može i u bašti, jel? Ne samo da, interijer. Da, to je onda već sam gorionik i gorionik može da ide na terasu, može da ide napolje. Ali imate neke lijepe kao saksije su ono, kao da je ono estetski lijepo, može se postaviti negdje u bašu. Jeste, šta god da smisle, sve može. Da, saksije da, može biti pravougaonik, može biti da. Visoka. To je sada hit. Interijer, eksterijer, kako god Kamelije kamini vam pružaju toplinu doma, u bukvalnom smislu. Imaš mi još nešto reći, imate li ideje za nešto da proširite ili da nešto? Pa imamo ideja, je mali milion, ali nama sada kreće sezona, tako da od 1. oktobra moje porodice i moje društvo zna da me nema na mapi, tako da će te ideje da sačekaju sljedeću godinu, odnosno sljedeće leto. Dobro. A ovog jutra s nama je bila Staša Bekeš. Odakle su Bekeš? Pa, ne znam. Kako je tebi? Ti si izgledala, joj, bila sam u tom festivalu. Ne, Subotica je u stvari mešoviti grad. Ne možeš tamo nekoga da gledaš kako se preziva, šta je pod nacionalnosti. Jer naprosto svi smo izmešani. Ne, nacionalno, nego pre Bekeš. Da, baš mi Bekeš. Pa ima Slovaka, ima Mađara. Jel ima nešto Ekeš? Ja mislim da to u Srbiji, da smo mi jedna jedina porodica. Ja sam zapravo gledala na Google, ali sam jedna jedina na svetu, Staša Bekeš. Nema više Bekeša. Nema više. Dobro. Evo, imali smo priliku da poslije Indiana Jonesa ugostimo Bekeš, jedinu porodicu u Srbiji, ali ono što je bitno, Staša Bekeš, ali ono što je unikatno jeste ono čime se bave, to su Kamelije kamini.
Imate i na Instagram, ukucajte Camelia, donja crca, Kamini. I vidite to ludilo mozga, prelijepo izgleda i ono, zakitite svoj dom tako lijepim stvarima. Hvala ti, Staša velika. Hvala. Pozdrav radi Subotice. Mi idemo, imamo, znači, imamo pjesmicu, imamo crtani film, imamo nešto. E šta će od toga, moja divna režija, da pusti ovog ruske rulete? Kako ste divni kraj. Ja gore režiju u životu nisam vidio. Koriste Kamelije, Kamine. Hvala vam, gledali ste još jedan Zornjak. Vidimo se sutra oko Cenera. Volim vas, čao. I'm